Luna Nađogani i Marko Miljković su obavestili fanove i medije da će tužiti svakoga ko bude objavio necenzurisane fotografije njihove ćerke Mije. Kristina Kija Kockar sada je progovorila o ovom slučaju koji je naišao na razumevanje, ali i osudu javnosti. Mogu da je razumem jer se mi, javne ličnosti, nerviramo kada se naše fotografije i snimci sa društvenih mreža istrgnu iz konteksta i napiše sve i svašta. Tako da bih bila na njenoj strani da fotografiju deteta prati loš tekst, ali ako je tekst afirmativan, ne vidim u čemu je problem, istakla je Kija Kockar. Sve što postavimo sami na društvenim mrežama, dali smo na uvide narodu. Ono što želimo da sakrijemo, nećemo postavljati na internet. Ako već čuvaš intimu, onda ne postavljaš na društvenim mrežama ono što ne želiš da daš narodu na uvid. Ako ja jednog dana budem želela da sačuvam svoje dete od javnosti, ja ga neću fotografisati. Ili, ako budem fotografisala, sama ću cenzurisati fotografije ili jednostavno prekriti lice deteta nečim, dodala je pevačica. Isto tako, ja imam među prijateljima ljude koji se bave medicinom, pravom, rade u firmama ili na trafikama i oni ne žele da se eksponiraju, pa nikad ne stavljam storije sa njima ili, ako se snimamo, pitam da li žele da se to objavi. Ako neko od njih ne želi, ja to ne objavim, pa samim tim narod ne zna da se družim sa njima jer ne žele da budu deo tog sveta. Tako se čuva intima, zaključila je Kija.